Na član 14. amandman je podnela narodni poslanik Vjerica Radeta.Da li neko želi reč? (Da.)Koleginice Radeta, izvolite. **Vjerica Radeta** Nastavljamo ovo što smo počeli vezano i za ovaj predlog zakona i hteli ne hteli mi moramo jednostavno da radimo svoj posao i da iznosimo ono što mi vidimo kao razlog izmene nekog zakona. Kada se, koji je već deseti put valjda da se ovaj zakon menja i mi smo svaki put skretali pažnju na to iz kojih razloga se menja zakon, zato što smo znali da se nešto iza toga krije, pa smo govorili i o prodaji luke u Novosadske luke i tako dalje. I svaki put smo bili u pravu. Šta da radimo kad se dobro informišemo pre nego što počnemo da se bavimo ovim. I stvarno bi bilo dobro da sa ovog mesta podsetimo javno tužilaštvo da su oni u obavezi da reaguju na svaku informaciju koju saznaju u javnosti. Tako moraju da reaguju ako nešto pročitaju u novinama, vide na televiziji, pa tako naravno pogotovo ono što čuju u Narodnoj skupštini. Jer ovo što se odnosi na ove informacije koje smo mi dobili od udruženja naftnih kompanija je nešto što zaista ukazuje na očigledan organizovani kriminal. Interesantno je da od decembra, od kad smo mi pokrenuli to pitanje, da niko u državi nije reagovao. I onda kažete, mi nešto izmišljamo i tako dalje. Ne, mi ništa ne izmišljamo, mi samo iznosimo suve činjenice. Činjenica jeste da taj Mittal Oil, da je vlasnik njegov Vanja Špiljak i da ovi iz udruženja, i ne samo oni, nego mnogi poznavaoci kažu da su oni dobili tu dozvolu zato što je raznim izmenama zakona dolazilo do toga da su gotovo sve firme, osim dve, jedna od te dve je ovaj Mittal Oil, da im je prosto onemogućeno da otvore te skladištenje naftnih derivata, pogone, zato što jednostavno ne mogu da ispune uslove, jer je svaki zakon rigorozniji u odnosu na onaj prethodni, upravo da bi se istisla konkurencija i da bi u poslu ostali oni koji su u dilu, u talu, u ovom konkretnom slučaju Mittal Oil i Zorana Mihajlović. Šta je još problem sa tom firmom Mittal Oil? Gospođo Mihajlović, samo držite to, ako vas ne boli ruka, obucite one rukavice od 30.000 dinara i držite to, pokažite vaš očajnički pokušaj da se odbranite od istine, ali ne ide. Od istine se niko odbranio nije. Može trenutno da vam se čini, ali istina se probija kao voda. Uvek nađe put tamo gde treba da dođe. Dakle, taj Mittal Oil, taj Mika, odnosno Vanja Špiljak, potomak Mike Špiljaka, rade nešto osim ovog kriminalnog posla vezanog za skladištenje nafte, oni rade nešto apsolutno protiv države Srbije. I to Zorana Mihajlović zna. Oni su ekskluzivni snabdevači naftnih derivata NATO trupa na Kosovu i Metohiji. I to je nešto što bi trebalo da bude osnovni razlog da se njima uskrati gostoprimstvo u našoj državi na ovom poslu. I onda neke kolege pokušavaju da to nekako zamagle pričom, mi smo protiv stranih ulaganja, oni su neka dođe kogo dođe, pa ne može. Ne može na taj način. Prvo, nažalost, u Srbiji je jako malo stranih ulaganja. Ovi strani pogoni stranih firmi koji dolaze u Srbiju zato što dobijaju podsticajna sredstva po 10.000 evra po radnom mestu, nisu to strana ulaganja. Strana ulaganja su nešto drugo čega, nažalost, u Srbiji ima malo. Naravno, danas, odnosno u okviru ove tačke dnevnog reda nam je konkretno u fokusu ovo vezano za ovu firmu i za nemogućnost ostalih firmi da se bave ovim naftnim derivatima, prodajom, zato što, ponavljamo, reći će Zorana Mihajlović, radikalska laž, ali ne zato što ponavljamo što je Zorana Mihajlović u dilu sa Mittal Oilom i sa Vanjom Špiljkom, koji je sin Mike Špiljaka.